U divljinama stare planine, pešačeći najatraktivnijim i najnepristupačnijim predelima, 5, 3 ili 2 dana na stazama Herkules dužine 101 km, Pegasus dužine 53 km i Orion dužine 33 km. Boraviće od 17. do 21. juna oko 300 učesnika iz nekoliko zemalja manifestacija koja je na neki način jedinstvena i promoviše i zdrave stilove života i ono što je naš cilj, a to je pre svega pešačenje, planinarenje, biciklizam, boravak na selu i sl. Ono što bih posebno naglasio da sama manifestacija na staroj planini, koja je, kažem, najveća i po površini, ali nekako i najlepša što, što se tiče prirodnih atrakcij svega onoga što stara planina nosi u sebi, pet dana avanture. Avantura života dodaju organizatori, među njima i nekadašnji učesnici koji su prolazili ovim predelima ka zvanju Highlandera, odnosno gorštaka. Učesnici će se kretati na nadmorskim visinama i do 1800 i 2200 metara. Među njima su i porodice sa decom mlađom i od 10 godina, kažu organizatori. Highlander nije takmičarskog karaktera poenta da ljudi dođu, da uživaju u svim blagodetima lokaliteta u kojima se nalaze, ali i sa druge strane da a, prevaziđu sve izazove koje imaju od strane a, prirode i onoga na što ne možemo uticati. Mi svako ne možemo uticati na vremenske uslove, znači ovo je događaj koji se organizuje i realizuje bez obzira na uslove koji, koji postoje na planini. A, mi naše učesnike za to pripremamo i oni su dodaje samoodrživi, a planinom se kreću sa rančevima težine i do 20 kg sa neophodnom opremom za život na planini. Ono što je interesantno i što nekako privlači ljubitelji ovih aktivnosti su svakako te prirodne atrakcije koje su neverovatne Na nekim od tih lokacija, pod Nomidžora, na prevoju Beleđe, Vrtibogu i Vidikovcu Smilovica, bit će postavljena četiri kampa za noćenje učesnika, gde će oni dobijati pakete vode i namenski pripremljene hrane odgovarajućih nutritivnih vrednosti. Sve vreme boravka na planini učesnici su na otvorenom. Startna tačka najduže staze je Babin Zub, druge dve dojkinci, a cilj je na krivom viru u Temskoj. Tamo će učesnici moći da degustiraju sve lokalne gastronomske specialitete po završetku ove jedinstvene avanture u Srbiji. Novina u svetu planinarenja, izuzetno je važno što je ovo jedini događaj u Srbiji koji se ovakvog tipa organizuje. Mi se nadamo i potrudit ćemo se, svi koji smo sad u organizaciji smo zapravo planinari, i potrudit ćemo se kroz ono što mi živimo i naš neki stil života da to proširimo i na veći broj lokaliteta, da imamo veći broj staza i tako dalje. A početak, pre starta, bit će na gradskom trgu u Pirotu u petak. Podela startnih paketa je od 16 do 18 sati. Učesnici će se na planinu uputiti posle noćenja u objektima za smeštaj u gradu i 17. juna započeti svoju avanturu. U Skylander Srbija, High Peaks i turističku organizaciju Pirot u organizaciju događaja uključeni su i grad Pirot, opština Knjaževac, turistička organizacija Knjaževac, park prirode Stara planina, javno preduzeće Srbija šume, planinarski Savez Srbije uz podršku brojnih brendova okrenutih outdoor aktivnostima, ali i organizacija poput Gorske službe spasavanja.